Beogradske ulice su duge preko 2000 km i vožnja po gradu može da bude pravo uživanje. Ali zimi nekada zaboravimo da se na vreme opremimo, a nije potrebno mnogo. Antifriz. Čišćenje snega i leda ispred ulaza. Zamena letnjih guma zimskim. Ostalo ćemo uraditi mi, Zimska služba Beograd puta. Od vas tražimo samo malo strpljenja i razumevanja. Na putu smo zajedno. Beograd put.